Današnji video je sponzorisan od strane Eneba, sajta na kojem možete kupiti razne igrice i mnoge druge stvari po niskim cenama. Pri svakoj kupovini možete iskoristiti kod DENI za 3% popusti. Naravno, ako se registrujete na sajt preko mog linka, dobijete 1 euro bonusa. Sve dodatne informacije su dole u deskripciji, a mi se bacamo na video. Yo, what's up ljudi, dobrodošli na novi video na ovom kanalu i danas je tu sa mnom gospodin Spy. Gde si, Šone? Ćao. Šone, šta igramo već? Danger Zone. Ljudi, igramo dakle CSGO, Battle Royale, Danger Zone, idemo Šone i ja, odnosno Spy i ja, da jurimo neke nubove ovde po mapi i da probamo večeras da uzemo neki win. Mislim, nije ono kao chicken, kako ide, chicken dinner, kako se ono zove u PUBG-u, kako se ono kaže u PUBG-u, ono retardino? Winner, chicken dinner, te neke cringe gluposti. Dakle, idemo da izrokamo broje botove po Frostbite mapi. Mislim da je Frostbite jedina mapa uz još Sirocco. Blacksite dugo baš nisam igrao na Danger Zone-u, a čak ni Danger Zone ne igram nešto čest jer nevim sa kim. Ono, svi mrze ovaj mod, jedino ga ja ono baš volim. Tako da jednostavno ljudi, ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi posle intra uskačemo na prvu mapu. Spy, gde ćemo, kako ćemo? Idemo u trip. Pičke mat, ajde u tamo, nikad nisam sletao tamo, bret. Ajde. Skon zlevo. Nikad tamo još nisam bio. Mislim, bio jesam, ali nisam sletao. Ja volim isto da letim, a ti? Šta bi pre izabrao da možda biraš neku super moć? Da budeš nevidljiv ili da uletiš? Da budem nevidljiv. Brate. Onda bi mogao nekoj lepoj teti da se zavučem u... misli. Ja bi moga mi da letim, zajebi ti to, vrate, odem bez pasa što da hoću. Ja mogu da letim buraz ovaj i bez super moći ako me razumeš. Šalim se. Ček, vidio sam pancir ode negde na brdu. E sad ako ja uspem da se popnem do njega. Au, moram skroz okolo da idem, bra, pinjo su moj. Brate, ja imam fobiju kad vidim gde je oružje udaljeno od mene. Aha, našao sam ga, okej. Okay. Što se plašiš, brate? Brate, ne znam. Nemoj se plašiti, ba. P90, šećer. Ja Miloša HD. A šta je Miloš HD? MP7. Aha. Kako ne znaš šta je Miloš HD, brate? Kako su to amatarska pitanja, brate? Kunem ti se, ne znam, brate, znaš? Ja te polako pratim, ali... gledam oko sebe, ono fazon. Evo sam ovo, kako ću da igra rošenje. Brate, vidim lika tamo skroz, ali je u tri pičke materine, brate. E, ja potrošim pare zbog misije. Daj mi nož, ne mogu bez noža. Jedan lik se razne ovdje. Evo ga, evo ga vamo, evo ga vamo. Gde bre? Vamo je lik, ovdje. U ovoj kućici. Aha, sišao je dole. Gde je ovaj moj ćemo da ga iznabadabadamo? Čekaj, samo da uzem nož, brate. Druže, da smo čekali ne bi se oslobodili. Sam ti ja rekao nekad za tu izreku, brate? Ne. Objasnit ću ti jednom. Stigo mi nožara. O, jebote! Šta je bilo? Kako me raspizdio, druže? E, ostaje meni pare za misiju. Pa, brate, ajde uzmi. Treba mi samo ammunition. Naručit ću, brate, jedan paket. Dobro. Šta si naručio to? Ovaj armor. Ajde, pa dođi ko mene. Dolazim, tu sam brobinjo, ne vidim što mi se plašiš. Ajmo brapice! Brat! A, ovo juri mene, a? O, dvojice ispred mene. Evo, sad ću, tu sam. Evo ti za municiju ovde, Deni. Deni, imaš ovde municiju. Čekaj, uzet ću. Promašio sam, brat. Ti to nešto njihovo ukrao. Bo šta ukrao, brat? Ubio dvojicu, jedan lik sam sebe ubio, brat. Majke ti. Ozbiljno! Evo, ti skupaj mu pare, brapo. Ej, imam već, prešao sam misiju, slobno. Ti prešao, a? Da. Hvala momak, hvala za parice, brapo. Ništa. Evo, MP9-ka, ćeš MP9-kicu? Nope, imam ovu moju bušilicu. Koju bušilicu? Pa uzmi MP9-ku, rafal! Brate. Brate, ovo je mnogo bolje od rafala, znaš? Evo ti dva lika tamo, levo od nas. Na ulici, nemoj da rokaš, možemo da ih jurimo sljedeće, bret. Ajde, možemo. Mislim da slik nije skonto uopšte. Nije, ajde. Eno ga tamo na brdu ispred nas, na 45. Da. O, oni su otišli na kraj mape.
Ja se ugojio, ne mogu kroz prozor da prođem. Ništa, idem ja bez tebe. Oni su otišli... Evo me, tu sam, iza tebe sam, sve full. Ajde, ajde, sigurno su ovi kuće što sam ti označio, moraju tamo da budu jednostavno. Da, to ja kontam. Ili negdje na brdu iza desne... Ne, u kući, moraju biti u kući. Da, evo ga u kući, lik. Otiši iza kuće od bojca, sa zadnje strane. Okej. Pao jedan. Sad će ovog da jede malo. Tu je još jedan iza te kuće. Okej. Eno ga, vidim ga, ovdje. Ajmo brapo, pikuj me brapo. A poginut će lik, evo sad ću da ga pojedem. Ubi ovog što skače. I ovaj drugi iza kuće. Nema ništa, ćao, prijatno, doviđenja. Hvala na druženju. Uj, eno ga tamo drop negdje ispred pada. Ej, imaš i drop kod tebe pada. Pogledaj, otvori radar, otvori tamo. Aha, evo ga, vidim ga. Ti probaj da uzmeš šta, ja ću probaj uzmem ovi drugi, ali pazi da ne dođu na tebe. Imaš neke likove. Kalaš, brate. Nice, bro, pinjas. Easy, boy. Ja isto, da naručim dva paketa ammunitiona. Da, ja moram municiju, brate, naš. Da. Fali mi $200 da uzim još jedan match shot. Sada iskoristit ću ovaj, da budem full. E, ali nema veze što sam unutra, možeš onda mi donese ovdje, a? Ne, može, mora izađeš napolje. Okej. Šta sam dobio? Krig. Dobio sam krig, raspali, druž. Ne, seri. Hoćeš se menjamo, hoćeš ti kalaš? Neću, chill. Call me your tits, bro. Samo da nemaju AWP ili snajper neki, bilo koji, to bi ono baš bilo smora. Čekaj da samo preskučim. Gle, ovo grob ljudi. Evo ovdje da me srane kad me sad ubije. Dani, mislim da... Šta misliš? Aaa, ništa, to je lava ova, brate. Lava! A tako mi liči, brate, naš? A... A te bi mogli biti sad oni retardi glupi? Imamo likove ispred nas. Aha, dobro. E, lik ide preko jezera. Pinguj, sad pinguj. Aha, vidim ga. Ćemo da ga pojerimo, a? Ajde. Kako dobro dadili zvuk ovaj, brate. O, po ledu, baš je brukice. E, može se popne ovdje, a? Može. Evo ga. Idem ja gore. Gdje? Pao jedan. A drugi on gradiću, vidio sam ga. Sam na 130 sat. I još dvojica su ostale. Brate, ja ću ubiti čoveka, ono. Pa, hoćeš. Two enemies remaining. Hoćeš, brapo. Hoćeš, sam ko neki kućni ljubimac kad imam s tom, ništa ne radim. Si ubio čoveka? Imaš ovog? Nisam. Ti ja ga hoćeš. Neću. Pa na daljinu iz auga, brate, lagano priča se, brapinjo. A ne, metko, ne, metko, ne. Brapinjo! Samo da nema scout ili tako nešto, onda ću baš jako da se smorim. Brate, ja nisam našao drugi. Hii, Danny! Ne. Imam med ako hoćeš. Imam. Ok, dobro, ne skidam mnogo. Ok, oni su na brdu. Gore su negdje na brdu, 100%. Odi vama. Ušli su u zonu. Ajmo ovude. Ajde. Vratno će se sad štekaju likovi haos. Volkaj. Volk. Prvo s ove strane. Ajde. Evo ga kući. Pao. Pao jedan. Mora da je odmah kući. Bravo. Ljudi. GG. Prva pobjeda. Prvi meč, prva pobjeda. Lagana pričica, brate. Ljudi, ako niste ostavili like, obavezno to uradite. Imate također u deskripciji i link od kanala od Spaja. Obavezno da uđete i obavezno da ostavite subscribe. Znači, nemoj da vas sanjem, da vam jasno. Znači, gledajte kako je Spaj odmah lamio haos. Spaj, brate. Šta ti kažem? Previše dobri za ovu igricu, brate, znaš? Predobri, bukvalno predobri. Idemo na play again. Tako da, lagana pričica, obi uskačemo u drugi game. Spaj, jesi li spreman? A, brate, koji prošli? Ode, nemam pojma, ne znam, sam gdje da sletim, brate. I uvijek gledam gdje će prvo ovi da sletim, pa tek onda ja, mada ona. Bukvalno je sve jedno. Ako znaš da igraš, pobjedit ćeš. Ako ne znaš, loš si igrač i to je to. Zato je sad vreme da pobedimo na ovoj mapi, Black Side. Dakle, čekali smo malo da se mapa promeni, da ne igramo dva Frostbite-a za redom. Dakle, prvi je bio Frostbite, sad Black Side. I ako Bog da, u trećoj mapi igramo Siroku. Imaš tamo ispred sebe šotkicu. Da. Ja ovdje imam pancir. Samo nađem neki SMG i ja sam već spreman da ih jurim. Nema šale. Kako znaš šta sam dobio, brate?
debela crvena ti je heavy oružje, dakle shotka, tanka ti SMG. IQ 200, brapo. Grabice. Evo SMG kod mene. UMP, jebem lik, nije baš najbolji SMG koji sam mogao dobiti. Šta je ovdje dole, Deni? Gde dole? Aha. Daj mi parice, bravo. Moram sad za početak da se odvojimo, nije ono frkica. Okej. Ja idem odmah da jurim moje likove kod Lighthouse-a. Ajde, ajde. I prvi će da padne. Pao lik. Nice. Svijem, da li ima još neko kod njega? Nema niko, ne vredi da se spušta mod. Lik je prazan ko pištolj, bret. Ja, brate, ne znam gdje da idem, iskren da budem. Samo otvaraš štab. E, UMP, nice. Samo otvaraš štab, brate, i gledaš žuta polja i tamo su ti protivnici, ili ja, ili ti. Tako da, prilike, znaš da li su blizu ili daleko. To ti je suština svega, brapinjasu. Dobro. Ali se neko tamo roka ispred mene. Aha, čujem ga, vidim ga. Paulik. Two kills already, nice. Easy boy. Još kad bi uzao scout kasnije, pa to bi bila... A ovdje AWP dominira, a? Prevara vek. Pa, autosniper, AWP... Čuti, evo ga! Vidim ga! Lik skače iza mene, ne? Dvoje ovdje! Daleko sam ti ja. Neki lik iza mene skače sa exo jumpom. Da, čujem ga. Lik me razvalio, druže, živi mi 5 sekundi, molim te. Odvalio me lik od kurca, bred. Reci kaj mogu. Možeš sad. Okej, vidim. Šta mi napravi, lik havario. Znači, lik skače pored mene. Stvarno. Da. Ja imam 3 metka, brate, znaš? Samo se šteki. Samo probam da uzem samo nožić i pancir i da uzem pušku. Ja sam se uštekao nivici zone, brate. Brate, ja moram da naručim metku. Bajde, brže. Ulet. Pa evo ga! Kako zna? Pa evo ga još jedan. 15 sekundi, kako zna lik? Kako lik zna? 10, 9, 8. Izgleda neće biti pobjeda ovaj put. 4, ne mora znači. Evo, respawnu si. Možda sam sve pare spičko, vreti. Skoči na tebe, ako imaš pištolj. Ono. Vidi ga te je bacio, mentol! Imaš pištolj ili nešto? Nemam, brate. Lik mi dolazi, evo ga! Neeee! Jebem ti! 4, 3, 2, živi Deni! Živim! Šta? Lik me juri! Čekaj! Gde sam umro? Mrš u pičku materinu! A gde da vidim gde sam umro, Deni? Gde mi tvoji? Vid, našao sam. Jo, kume. Au, brate. Au, šta smo mi preživali, brate moj. Šta sam ja sad preživao, brate, šta je ovo? A gde mi ono sranje za me? Jo, eno goni s exo jumpom, skače. Gde mi ono sranje s metkovima? Likovi na tebe, spaj, ja bežim u tri lepe kume. Evo ga, ono za metkove. Probaj da uzmeš, ali lik ti dolazi s exo jumpom. Bravo. Si živ? Da. Čekaj. Gde si spavi? Gde si sica mala? Ja, samo da nađem oružje nekog i med shot. Brate, šta smo mi preživeli, ju? Druže, ovo je havarija. Evo ga, ovdje negdje. Evo ga oko mene, ja sam mrtv. Najvjerovatnije. Ja bežim u tri pičke materine. Da, neko ima scout. Spaj, možemo da se oprostimo od ovoga, iskreno. Druže, dva scouta, ali upravo su od mene. Druže, ja sam pokojnik. Što, brate? Imam 30 scouta, imam 5-2000, brate. Evo ti imam ja met. Ne, naručio sam. Samo živi. Brate, zona.
Okej smo, okej smo. A kako ja dođem do tebe, brate? Ne moraš, ne moraš, samo blade dole, ja ti gledam ako prilazi. Dobro. Evo ga jedan! Evo ga, evo ga! Ne vredi da ga pucaš, brate, zato što će nas čuju. Jao, pao sam dole, izgubio sam, daj mi jedan mershot. Drži, drži med. Moramo da pretrčimo, brate, znaš, na sredinu mapu. Ja te samo pratim. Prati me, ja ću ti budem dikoj. Neni! Evo ti pare, evo ti pare, evo ti puno pare. Uzmi, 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 nemam vremena sad. Uzu sam. Oj, Deni, brže, debeli. Pogodio me sa scoutom. Scoutom, znam. Probat ću da izbani hopam. Uzmi, uzmi, uzmi. A daj ćemo da moramo se uštekamo negdje da uzmemo, brate, municiju i to. Ja imam MP7, brate, sa 30 metaka. 2500 je golda, brate. Ako dobijem ovo... Jao, ja sam van zone i Deni, jebem li ti? Ajde, dolazite. Evo ti ovdje imaš kod mene pun kurac municiji i svega, brate. Ne mogu, ne mogu sad. Jao, ne! Šta je bilo? A glupa zona, retardirana, mrtva, u pičku joj jebem. Pa gdje mi je dron? Pa gdje mi je dron? 27 health imam. Ne seri, imam ja med, Deni. Ako uspeš da dođeš do mene, ali mislim da imam likove u kući, moraš da zobiđeš to sve. Čekaj, čekaj, čekaj. Sa druge strane skroz idi. Brate, ne mogu, moram kroz. Ubio sam lika. Bravo. Samo da imam headshot. Ne mogu dođi do tebe, brate. Drveće ovdje. Joj, spaj, brate, ja sam... Pa, pucam me! Mrta si, ja, nemaš respawn. Nemam. Ajde, Deni, sve od tebe, brate moj. Ako ja ovo rešim, brate. Brate, verujem u tebe, znaš? Brate, četoro, možeš, verujem u tebe, brate, znaš? Što radiš? 5 metaka sam imao onom gonotu. Ajde, ajde, ajde. Nemoj s tim da šetaš, molim te, brate. Nemoj da se brineš ništa. Okej. Problem je ovaj lik sa scoutom. Taj lik me ubio već nekoliko puta. Da li ima volhak ili nešto, ne znam. Ne bi me čudilo. Vidio sam ga. Skroz negdje dolu, pički materini, brate. Imam likove ovdje kod mene isto. Jesi ti računao što troje? Ne. Jedan je jedan si, brate. Eno ga! Tako je, brate! Pa šta je ovo, brate? Jel moguće da smo vratili ovaj game? Tako je, bre! Jel moguće da smo vratili ovaj game, alo? Holy fucking shit! Šta sam ja preživeo onda i još ti? Ja ne mogu da verem, brate. Ju, brate, ju! Sunce ti drago, sunce ti drago! Ja ne znam. Kad smo mi upravo dobili, ja ne mogu verem. Kako sam ga izlupao, koje šamarčine, brate. Haos. Ju, brate. Imao sam samo 6 fragova, brate. Mogao sam i više da uzem, brate. Ljudi, idemo sad na treću mapu, Sirocco. Ćemo sredinu. Ajde, brate, ajde. Iskreno, bilo bi pravo čudo da uzemo pobedu i na trećoj mapi. Mislim, kad mi se to desilo? Ne mogu da se setim sam. Znam da sam zaređao sa Novkitom kad smo snimali ranije jedno 7 ili 6 pobjeda za redom, ali je bila valjda samo jedna mapa, tada Black Site, ono na početku. Ako sad uzmemo treću pobjedu, znači ljudi moji, haos, haos će da nastavim. Tako da... Imamo jednog lika koji skače blizu nas, ali nije toliko opasan. Okej, okej. Samo traži pušku i lagana pričica. To ti otvaraš nešto? Upravo to. Upravo to, brapinjus. Nope. Nope. Samo sam čuo. Pljas. Dobio je lobanjicu. Vidio sam lika skroz tamo na brdu. Samo meni stigne pancir i idemo da ih jurimo, bret. Ja sam uzeo nož. Ja ne mogu bez noža da igram, brate. Čekaj. Kad mi pokaže ovako ruke, ovo će se ko handicap. Evo, dođi SMG da uzmeš, brate. Evo ti. Evo, čekaj, sam uzeo nož. Imaš UMP, brate. Gdje? Tu sam ti označio.
Samo meni da stigne pancirče i uđi. Kako je lep, uvijem P. Ko je ovo skin? Delusion. Druže, hoće li mi doći nož? Šta je ovo, rekao sam? Ja sam vidio ove likove na brdu, sad ne znam tačno gde su, ali tu su negdje. Uđu se možda poštekali po kuće, brad. Daj mi taj butterfly. Evo ga. Pomoć. Dolazim. Na plaži je lik. Tamo ispod mene. Vidim ga. Nice. A sam se ispromašivo. Bukvalno... Petića, brat moj. Bukvalno nisam vidio čoveka koliko mi je nišan tanak i zelen. Dobro. U, lik ispred mene. Ispred mene lik. Seri. Da, da. Ne. Dvojica. Ja imam 10 metkova, brate. Evo ti ode municiju. Zalazi. Gde pinguj mi opet? Gde pinguj mi opet za municiju? Aha. Iza mene. Šta radi ovdje? Uhu, još jedan dole. Čekaj, tu sam. Pao. Pao. Imaš tog lika iza mene što je potvarao nešto, možeš da probaš da uzmeš. Okej, okej. Gimme money. Kako me lik nije čuo da ga jurim s leđa, what? Evo ih obojci. Čekaj bret, samo da uzmem, molim te, nemoj se pucaš. Kako sam slep. Levo od mene, levo od mene. Čekaj, Dani, uzimam, upravo uzimam oružje. Živi, jedan health lik ima! Jedan health lik ima! Samo živi, samo živi. I trči gore na brdo. Trči gore na brdo. Samo trči, samo trči. Ja ću se pustim tu. Lik ispod, nemoj da trčiš, beži, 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 beži. 15 sekundi, 20 sekundi moraš da živiš još. Hoću. O, brate, koliko sam unlucky, lik se šeta tu, brate, to su neki botovi. Sve pare sam izgubio, znaš? Majke ti. Imao sam 2800 dolara, sad ću imati nulu. Daćeš mi samo tu tek devetku, kod tebe ću se spustiti. Beži, beži, ajde. Beži! Iza tebe, levo tebe! Levo tebe, spoj! Pa nisam ga vidio, buraz! Unlucky, brate. Jedna ovako nesrećna je morala bukvalno se završiti. Unlucky. Unlucky, unlucky, vrati za mene za spaja. A smo dobili prve dve, tako da... Kako nisi ovo video, brate? Nisam kuneti se, ja ne znam kako sve, ne znam da ovo može. Bukvalno si ga vidio kako leti, brad. Ali ne veze, ne veze. To je ljudi to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste svidio. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se na kanal i posjetite Spajev kanal. Dole se nalazi link u deskripciji. Tako ljudi moji, vidimo se. Ćao!